Mi smo htjeli da ukažemo na to da je dobra stvar da se i u ovoj skupštini otvori tema kao tema, da bi svi odbornici dali neke ideje i pomogli da se problem sa migrantima u Pirotu reši. Gradska uprava je dala 1 000 000 dinara, koliko smo videli, međutim taj novac po nama nije rešio problem. Migranti dalje dolaze i imamo i dalje problema sa time. Mislim da sve, bez obzira sve odborničke grupe, svi odbornici treba da daju neku ideju, a da se onda to kao zaključak prenese onim institucijama koje imaju mogućnost da to reše. Dakle, mi nismo tu da rešimo sam problem, ali je u jednoj demokratskoj diskusiji neophodno da dođemo do nekih ideja i ponudimo neke rešenja kao lokalna samouprava. To je bila naša zamerka najpre. Po našoj matematici, ovaj budžet za 2024. godinu će biti oko 7%, ne nominalno, nego realno manje. Znači, građani će imati 7% manje usluga. To nije dobro i mi smo to kritikovali. Pogotovo je problematična uredba gde će se sve kapitalne investicije vezane za lokalnu samoupravu morati da prođu reviziju komisije vlade. Dakle, mi ovde se zalažemo za suštinsku decentralizaciju, da lokalna samouprava ima maksimalnu autonomiju i da pitanja građana rešavaju sami građani i institucije grada, a ne viši nivoji vlasti. Ne mogu viši nivoji vlasti da znaju šta je potrebno građanima. Takođe, zapadne demokratije imaju mnogo veći procenat kao participativno budžetiranje u udjelu u budžetu. Znači, tu se građani direktno pitaju šta je njima potrebno. Mi smo protiv toga da viši nivoji vlasti stopiraju ili blokiraju neke stvari koje su građanima potrebne, a i po nama ovakav način ponašanja je na neki način otvorio dodatni prostor za razvoj kriminala i korupcije.